ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. Ne, gospodin umesto da dođe lepo u 6.45, posle škole, on u 7.15 ulazi. Znači, nekad je u pola osam, znači to je 45 minuta, ja se tamo brinem i sve to, ali sad, umoran iz nove sa posla, idem da vidim gde se on to zadržava posle škole. Ajmemo se. Znači, ja joj kažem, ona mene da pusti, ona neće. Vidjet će on kada je u kući. Samo treba uvijek iz razine da bi s time što on neće otak pomeni. Ja ne razumim njega, on mi se vidi tamo pravilno ni da lijevo speći. Ovi su loši drugari mi govorili neko loše društvo. Samo da me ne vidi. Deći u mrak, tamo ja. Ja vidu koli. E sad kad gledam. Deći na grobi crno dete. Pa ne mi ispratim, vidim ti ljudi. Moram da ga ovaj. Ja, gde će sad tamo desno, ja oko da ne... Ja... E, sad ću da ga pita, ne može više ovako. Samo da ne ode na grobe. Ali zavlači se po tim budacima kada neko opet ote. Vidi ovde kakve se ciganske pesme puštaju, gde on ide, po kojim ulicama. Uf. Samo da vidim. Sad će vratno pravo ovaj tamo na Kate. Moram samo da... Gde je sad? Gde on, po kojim slepočnicama, kojim ulicama? Prsti mi se smrzli, znači 7 stepeni, ja idem sad ovde. Ja imam, hvala Bogu što vam mogu sa sin. Ne bi ja ovo snimam, ja sam tražio sin. Gde je sad otišao? Ja. Kako, vidio sam u desnem skrenu. Ne, ne, sanje. Vidu bi ga, išao sam 10 metra, trebao sam ranije da vam... Nema gde drugde, ovde su negde skrenule, či išli bi pravi, ali bi vidio. Ovde je mrak, ne vidi se ništa, zgazit ću neka gol. Jedino da nije tamo 10 skrenule. Ne, vidu bi ga. Ja. Idiot, kamerom tršim, sam da li me čuju kako se derem, ovo mi nije pripudio da tražim sine, ko nije gledao, ja ga ovom jako tršim sa kamerom, svaki put, da tražim. Ovo je da ću tamo, nema gde drugi da, sad sam višao, nije otišao na kej, nije otišao ovom drugu ulicu, sad ga ne tražim, evo, živim za jebam u šlaca. Hajde, ljudi mi sto puta gledaju, krsa se kad gledaju. Treba je bolde mrake. Ovde su negdje žbunj, neću sad idem tamo, jao neko kuće, ne moraš kuće.
E, idem ja po lanku. E, će me pojedu neku kući. Ljudi, moram po lanku da sam. Ovde... E, nema ne bomba. Idem kući ja. Samo lampu moram da uzmem. Ovde su se negde sakrili u žbunju, vjerojatno me sad zajebavaju. Možda i nije, ali svako mrake, mislim, ne, o pola devet ima. Sin se negde izgubio, znači žešće. Moram samo do kuće da odim. Da uzmem ovaj, nešto da jedem i lampu. Znam da me zajebava sina, ali dobro. Evo, ovde je lepo dan. On neće gde je dan. Moći da. Čuti, mali. Ova žena koda sedi na nušu, znači ja ne mogu da vedem što me tvari u vrata. 10 sekundi. Minut čekam na ovaj. Prsti mi se smrzli. TheStelaj, 10 sekundi. Šta radiš? Ništa, čekam nema, brad. Ajde, ja idem, ovaj sin se opet zadužao posle škole, znači, ajde, ugasim ono sad. Ja ne pamtim se tembra, ovako ladno, ja sam se sredio, znači, ovo je čudo, je. Gde si ti bio, bre? Ha? Ha, da, sa drugarima. Šta gde si bio? Sa drugarima. Sa drugarima. Idi kući, majka te čeka tamo. Šta mi daješ te torbe? Pa, ovo. Nema, nema. Ljudi, ja ne mogu da veram. To jest, mogu da veram, ali ono... Znači, vraća se kući, ja sam se tamo presekao, trčim. Da se vraća kući, ne znam gde je i dalje bio, znači... Evo, sad smo se susreli, lift i ovaj, kako se zove, na stepenicama. Znači, on je vratno bio iza mene, vratno se igrao, pratio me. Ali, ovo će da se nastavi. Znači, ja ću, i ovaj sad je petak, znači u ponedeljak ću isto da ga pratim posle škole, da vidimo gde ide, jer je upao neko jako loše društvo, znači od vode ili negde po budžacima, znači tamo ima narkomani, drugaraši, pijanica, on ide kroz one ulice, kroz one bučake, znači videli ste gde on tačno ide. Uf. Tako da ovaj, evo sad je otišao kući, znači vidimo se u ponedeljak, to jest vidimo se mi pre, ali ono u ponedeljak, ovaj ćemo da vidimo gde on to tačno ide, evo, znači sad se nas u sreću nije zadržao, ali ja se plašim da će naredni dana da se zadrži duša. Vidimo se.